Nasilje posle parade ponosa bila je dominantna tema za govornicom Skupštine grada, koja je trebalo da raspravlja o bezbednostnoj situaciji u Beogradu. Bila je to prilika za DSS i radikale da ponove optužbe na račun vlasti da nisu smele da dozvole paradu ponosa, ali reči ponekad nisu birane. Nebojša Bakarec iz DSS-a rekao je da je opasna promocija homoseksualnih vrednosti kao normalnih za mlade i one koji imaju nedovršen seksualni identitet. I dodao da su na paradi ponosa učesnici nosili transparent smrt državi i upitao ministra policije što njih nije hapsio. Gospodin Tadić je promenio svoje mišljenje i stao je na stranu nastranih. To je srpska reč. Kojih izdobrenih niste ugasili? Koji izraz je neprihvatljiv? Kažite koji izraz je neprihvatljiv? Na stranu, to je srpski izraz koji govori o nečemu što je na strani, po strani. Šta me tu vredi? Vi kažete to su maloletnici, deca, tinejdžeri. Jest, to su deca 5. oktobra. Oni su 5. oktobra 2000. godine imali 5, 6 ili 10, 11 godina. Sada imaju 15, 16 godina. Zadojili ste ih mržnjom za ovih prethodnih 10 i sada se čujete, čudite kada plodovi te vaše desetogodišnje vlasti vam se obijaju o glavu. Zato što su to evropske vrednosti, zato što želite da izvinete golom stražnicom da uđete u Evropu. Gradonačelnik Beograda formiraće radno telo koje će se baviti bezbednošću u gradu, a naglasak će biti stavljen na rad sa mladima. Đilas je ponovio ocenu da su na ulicama 10. oktobra bila deca sa kojom treba raditi. Moramo da se svi zapitamo šta mi kao političari koji smo danas pozicija ili opozicija svojim ponašanjem, svojim rečima, svojim stavovima, kakvu poruku šaljemo najmlađima kojih je puno bilo među onima koji su 10. oktobra napadali policiju i rušili svoj grad. Specijalni gost gradske skupštine bio je ministar policije Ivica Dačić, koji odbornicima poručio da ministarstvo ne donosi zakone ni ustav, već je dužno da obezbedi sva ustavom zagarantovana prava i saopštio im bilans nasilja posle parade ponosa. Povređena su 204 lica, od kojih je 173 policijska službenika, 6 je zadobilo teške telesne povrede i 31 građanin, od kojih je 5 zadobilo teške telesne povrede. U službene prostorije dovedeno je 259 lica, od kojih su 132 zadržana, a u toku je i rad na identifikovanju i utvrđivanju odgovornosti svih lica koje su učestvovala u izazivanju nereda. Ministar Dačić poručuje da je Beograd siguran grad, iako se u njemu događa 1/3 svih kriminalnih dela u Srbiji.